volja. Hajde, krenite. Odlično, a mi već imamo kore. A ja imam fil za tortu. A ja imam maskaru za trepavice. Ja nisam na vreme, jel da? Dobro, ja imam lopaticu. Hajde da sastavimo našu tortu. O, devojke su spremne. Već su počeli da sastavljaju tortu. Njihova torta će biti šarena. Izgleda baš cool. Svaka čast, devojke. Nastavite tako. Ostalo je sasvim malo. Devojke, moramo da pobedimo. Aha, tako je. I posljednja kora. Gotovo. Svaka nam čast. A šta je kod dečaka? To je užasna torta. Naša će biti bolja. Ja imam kore. Dakle, istisnut ću fil na koru, a zatim predajem to Tedu. Hajde, radi, brate. Važi, ja ću staviti još jednu koru i srediti fil. Kevin, hajde, sad ti. Naravno, stavljam još jednu koru i opet stavljam kremu. Svaka nam čast. O ne, šta sam uradio? Upropastio sam našu tortu. Jao. Šta mislite, hoćemo stići da napravimo novu? A devojke su srećne što je njihova torta uništena. Hajde, momci, saberite se. Morate napraviti dobru tortu i imate još vremena. Došla im je neka ideja. Hajde da vidimo šta je to. Čekajte, šta radite? Sumnjam da je to dobra ideja. Momci, uspeli smo! Hajde da vidimo tortu, devojka. Baš je slatka. Sigurna sam da će se šefu Mary dopasti ova ideja. Svaka nam čast. Naša torta je prelepa, jel da? Jeste vidjeli? Njihova torta je divna. Šta da radimo? Nemamo vremena. Momci, to je genijalno! Možemo ukrasiti tortu tako, kao da je to fudbalska lopta. Super! Dakle, vaše vreme isteklo. Sklonite ruke od torte. Spremna sam da vidim šta ste napravili. Pogledat ću prvo ovu tortu. Izgleda zanimljivo. Kakav je ukus? Kakva je? Znate, sviđa mi se. Šalim se. Torta je odvratna. Kako to? Ne! Sad ću probati tortu, devojka. Kako je velika. Sviđa mi se kako izgleda, ali bitan je ukus. Wow, to je baš dobro. Da, devojke, vi ste spremili najbolju tortu. Svaka čast! Dakle, tim devojka je pobedio 1:0. Šta to radite? To je nova igrica Multidosort. Šta treba raditi? Bako, nemoj da se trudiš. Pobedit ću te. Ja ću skupiti krofne brže. Ja sam šef. Ma nećete uspeti? Oho, Baki odlično ide. O ne, Roxy je odlučila da zavitlava Baku. Ali to uopšte nije fair. O ne, između Roxy i šefa je pravi sukob. Ko će pobediti? Šta te miriše? Roxy je nešto osjetila. Šefe, da li možda znate šta je to? O ne, jelo šefa gori. Znači Roxy je pobedila. Gledaj video do kraja i dobij poklon. Instalirajte igricu Multidosort u Google Playu ili App Storeu. Dakle, u drugoj rundi morate spremiti najlepši koktel. Hajde, dajte sve od sebe. Hajde, momci, ovo je naša šansa. Dakle, sklonite se. Razbit ću lubenicu uz pomoć glave. Ovo je bolelo. Sljedeća. Jao, nije mi dobro.
Dakle, posljednja! Da, sve u redu. Samo se mora malo odmoriti. Tede. Dobro, sad je naš red. Dakle, treba uz pomoć blendera umutiti sve. Napravit ćemo sok od lubenice. Odlično. Ne sumnjam da ćemo imati najlepši koktel. Ja sam donio led. Tako je hladan. Je li to za mene? Hvala. Ne. Uzmi bolje ovo. Dobro. Hajde da počnemo. Treba izmrviti ovaj led. Momci baš dobro rade. Oni baš žele da pobede. Ali šta će im toliko leda, ne razumem? Sad ćemo da vidimo. Kakvu veliku čašu koriste. Sad je jasno šta će im toliko leda. Dakle, momci su skoro završili. Oni već sipaju sok u čašu. Ostalo je samo ukrasiti koktel. Trenutak, pogledajte šta imam. To je slamka. Da, veličina slamke baš odgovara koktelu. A šta je kod devojka? Devojke, hajde, saberite se. Moramo opet pobediti. Dakle, treba dodati u čašu puno voća i bobica. Što više, bit će bolje. Da, sad ćemo preliti sve fantom. Wow, samo pogledajte kako je to lepo. Baš mi se sviđa naš koktel. Da, ali to još nije sve. Ja ću ukrasiti čašu pomoranđom. A ja ću baciti slamku. Gotovo! Wow, devojke, svaka vam čast. Vreme je isteklo. Da vidimo šta će reći Mary. To je to, nemate više vremena. Hajde da pogledamo vaše koktele. Baš su veliki. Da vidimo čiji će biti bolji. Devojke, znate, to nije loše, može da prođe. A šta je kod dečaka? Wow, vaš koktel je još veći. A kakav je ukus? Ja obožavam sok od lubenice. To je veoma ukusno. Znate, moram razmisliti. Dečaci ili devojke? Pa naravno, dečaci, čestitam. Tu! A sad mi spremite pravu italijansku picu. Hajde, dajte sve od sebe. Ja sam smislio nešto. Gledajte, imam testo. Kevin, hvataj. Uhvatio sam te da sam ti. Gotovo. A sada treba razvaljati ovo testo s pomoć oklagije. Hoćete da vam pokažem trik? Gledajte kako mogu. Hoću ja, daj meni. Gledaj. Odlično mi ide. Šta sam uradio? Izvini. Ne vidim ništa. Izvinjavam se, to je naše testo. Uzmi čokoladicu, nemoj da se ljutiš. Hvala, Kenny. Devojke, ja imam čokoladu. Daj nama. Dobro. To izvolite. A sada idi odavde. Jedva čekam da probam. Ukusno. Pa, hajde da počnemo da pravimo picu. Da, ali bolje od roze testa. Sad ćemo razvaljati, tako je? Odlično. Moje ruke. To je sigurno jako bolelo. Izvini, nisam namerno. Moje jedne ruke. Valjda je prošlo. Hvala svima. A šta je kod dečaka? Hajde da vidimo. Šta je to smislio Ted? Odlučio je da iskoristi svoje veštine karatea. Pogledajte kako moćno seče sa stojke za ticu. Svaka mu čast. Momci, uspeo sam. Jeste vidjeli to? Da, jesmo. Ali sad smo svi prljavi. Da, moramo sve da stavljamo rukama. Devojke, a šta je kod vas? Vi ste isekli jagode, super. Još i mango. To je jako ukusno. Šta? I sliku tima dečaka? Neočekivano. Dakle, možete početi da stavljate punjenje na picu. Umjesto sosa ćemo koristiti marshmallow. Razmazat ću ga po testu. A zatim stavljamo punjenje. Koristit ćemo različito voće i
I bobice isto. Odlično. Ostalo je to ispeći. Ja sam prva došla ovde. Ne, ja sam prvi. A, pusti me! To je bilo lako. Dakle, stavljam i čekam. Jo, to je bolelo. Baš je bezobrazna. Čekajte, došla mi ideja. Hajde da ispečemo picu uz pomoć šibice i vatre. Mislim da ćemo uspeti. Pa, da li radi? Valjda se zagreva. Da, ali vrlo sporo. Da, čekajte, smislio sam još nešto. Hajde da koristimo bacač plamena. Šta mislite? Pa da, hajde da probamo. Dakle, uključujemo! Jesu poludeli, prestanite! Baš je vruće. Još malo! Hajde! Uspeli smo! Momci, to je bilo baš moćno. Ali nemate više vremena. Zaustavite se. Dakle, vreme je isteklo. Hajde da vidimo šta imate. Vaše pice su baš različite. Dakle, prvo momci. Uzet ću jedan komad. To je klasična pizza. Nije loša, sviđa mi se. Bravo, idemo dalje. A sada, tim devojka. Da vidimo kakva je vaša pizza. Pa to je voćna slatka pizza. Super, to je nevjerovatno ukusno. Čestitam, vi ste pobedile. Dakle, imamo 2:1 u korist devojaka. One su pobedile u ovom izazovu i osvojile glavnu nagradu. Čestitam vam, devojke. Sad smo bogate, ne mogu da verujem. Da, pogledajte koliko para imamo. Blago nama. Da, možemo kupiti puno slatke. Sad čekajte, je li to Doritos? To nije baš dobro za tortu. Ali ovo crno Kinder jaje izgleda privlačno. Ja imam makaronci i veliko roze Kinder jaje. Želim početi sa Kinderom. Prvo ću otvoriti pakovanje. Wow, divno. A sada želim da ga razbijem i vidim šta je unutra. Neverovatno! Kakva lepa barbika u fantastičnoj roze haljini. Super! Barbika, možda i ja imam barbiku. Želim odmah da vidim. Razbijam. Wow! I ja imam barbiku. Tako je lepa. Ima prelepu crnu haljinu. Moram da stavim svoju lutku na vrh torte. Hej, Miley! Moja barbika je lepša, dakle ona će biti na vrhu. Šta? Ne! Moja lutka će stajati ovde. Eto ti! Šta se desilo? Sad imamo jednu lutku koja nosi dvobojnu haljinu. Cool! Sad je slobodno možemo staviti na vrh torte. Wow, prelepo! Šta još da stavim na tortu? Možda crnu čokoladu? Ili Doritos? Došla mi ideja. Uzet ću kesu za fil i staviti u nju sve komadiće čokoladnog Kindera. Super! A sad ću probati ovaj super ljuti Doritos. S njim se ne treba šaliti, ali treba mi ta ljutina. Mamice! Uspelo je. Htjela sam da rastopim čokoladu. Šta je, Miley? Možeš i meni tako napraviti, molim te. Dobro. Probat ću još jedan komad čipsa. Kako vruće! Ajuj, plašim se. Uspelo je. Hvala, Tino. Ti si super. A sada možemo da ukrasimo tortu s sjajnim čokoladnim kremom. Biće tako super. Upravo si. Nacrtali smo našoj lutki prelepu haljinu. Da, to je divno. A sad moramo ukrasiti tortu roze kolačima. Da, preslatko. Cool. A ja moram da stavim crni Doritos na tortu.
Izgledaju strašno, ali želim da ih stavim na tortu. Eto, baš je lepo ispalo. Svaka nam čast, Miley. Oho, ovo su novi ukrasi. Wow, ja imam ceo set crnih slatkiša. A kod mene je sve roze. Ovdje ima toliko zanimljivih stvari. Počet ću s ovim slatkim roze marshmallowom. Ova srca su preslatka. Stavit ću sve na tortu. Wow, a ja ću početi sa Oreo kolačima. Izgleda ekstra. Moram probati jedan kolač. Wow, ukusno. A još imam crni M&M's. I došla mi je dobra ideja. Uzet ću crnu bombonu, zalepiti je u centar kolača i staviti na tortu. Ovo će biti oči. Želim da sva torta bude u očima od Oreo. To je to. Miley, a šta ćeš sad da radiš? Ja imam sjajnu ideju. Želim da ukrasim tortu poki štapićima. Obožavam ih. Ima je ukus jagode. Odlično mi ide. Pogledaj, napravila sam jestivu ogradu. A sad ću dodati želetrake. One su također veoma ukusne. Odlično. Ostala mi je još jedna traka. Poješću je. Tina, sad je tvoj red. Dobro, ja imam pucketave bombone Poprox. Želim da ih sipam na tortu. O, da, to je prelepo. Ne mogu da odolim, moram probati malo. Jao, pojela sam previše pucketavih bombona. Oho, je li to vatromet? Prelepo. Tina, to je bilo moćno. Dobro, nastavit ću da ukrašavam tortu. Imam ovakve lizalice u obliku cvetića. Tako su sjajne. Stavit ću sve lizalice iza ograde. O, da, lepota. Tina, a šta ti imaš? A meni je ostao čokoladni sirup. Želim da ga probam. Njam, ups, izvinite, malo sam se zanela. Dakle, imam sjajnu ideju. Mogu da sipam sirup u kalupe. Onda ću dobiti slatke figurice. Eto, ostalo je to sve zaladiti. Sprej za brzo zamrzavanje će mi pomoći. Gotovo. Izvadit ću sve figurice. O, kako slatko. Pogledajte, to je divno. Ostaje da ih stavim na tortu. To je to. Miley, naša torta sad izgleda 100 puta lepša. O, svaka nam čast. Upravo si. Torta postaje sve lepša i lepša. Jedva čekam da je probam. Oho, evo novih ukrasa za tortu. Super. I ja imam roza Skittles i roze kokice. A ti? A ja imam crne žele štapiće i crne bombone Maltesers. Cool. O, to je divno. O, došla mi ideja. Želim da isečem sve bombone na male komadiće. Lepo će izgledati na mojoj torti. Da, kako sam pametna. Mislim da će mi ovo biti dovoljno. A sada ukrašavam tortu. Želim da napravim njušku mace. Wow, kako lepo. A sad su na redu bombone Maltesers. Moram malo da razmislim. Tačno! Mogu da pucam bombonama iz svoje puške. To će biti jako zabavno. A niko to još nije radio. Eto ti! Wow, odlično mi ide. To je baš moćno. Da, uspjela sam da prekrijem svu tortu bombonama. A Miley, sad ti. Oho, cool. Dobro, ja imam Skittles i hoću da napravim glavu i jednorog od njih. O, baš slatko. A sad ću okolo staviti kokice. Tako su lepe. Izgledat će odlično na torti. Wow, Tina, naša torta je nevjerovatna. Oduzima mi dah. Slažem se, torta zaista izgleda veoma lepo. Moja crna strana je tako cool, a i tvoja je dobra. A naša lutka na vrhu izgleda fantastično. Miley, mi imamo talenat. Ukrasili smo celu tortu. A sada moramo probati šta smo napravile.
Tina, a mogu li da sklonim lutku? Hvala. Ostavit ću je sebi za uspomenu. A sad ću probati komad torte. Izgleda ekstra. Wow, to je veoma ukusno. Ne mogu da se zaustavim. Jao, Miley tako lepo jede. A zašto ja još nisam probala? Sad ću. Wow, ovo je sjajno. Oduševljena sam. Sad je vreme za drugi sprat. Izgleda lepše nego prvi. Toliko slatkiša je ovde. O, da, prelepo. Pravi užitak. O, sad ću i ja probati drugi sprat. Wow, upravo si. Drugi sprat je mnogo lepši. Neverovatno. O, tu je i načos. Sad ću ga probati. Mamice, to je jako ljuto. Zaboravila sam. Miley, nije mi dobro. Ne, torta ne sme da strada. Uspela sam. Hvala, Miley. Spasila si našu tortu. Usput i tvoj deo je super. Hajde da probamo posljednji sprat. Naravno, hajde. Izgleda jako dobro. Prvo ću probati lizalicu, a sada tortu. Wow, neverovatno. Blago meni. To je sve što volim. A sada ja. Probat ću prvo ove čokoladne životinje. Wow, veoma ukusno. Sviđa mi se. I torte ekstra. Neverovatno. Pogledajte kako devojke uživaju. A blago njima. Sigurno još dugo neće moći da jedu slatko posle ovog izazova. A možda ipak nećete jesti tortu do kraja. O ne, kasno je. Sve su pojeli. I sada imate tako velike stomake. Jako ste smešne. Prvo bih htjela nešto slatko. Naprimer, žele. Mnogo ga volim. Samo to. To je jednostavno. Treba će mi flaša omiljenog gaziranog soka. Fanta će biti odlična. Prelepa je. Zatim ću koristiti med, koji također obožavam. Njam, njam. Jao, prvi put vidim da neko pije med. Quentine, sve si popio? Što? Jao, upravo si. Ostala mi je samo jedna kap. Šta da radim? Znam. Mogu naći med negde u šumi. Evo ga. Nadam se da pčele neće hteti da mi se osvete. Hej, šta vam je? Ne, u pomoć! Jedva pobego. Bitno je da sam ipak doneo ovu košnicu ovamo. Ovdje ima mnogo slatkog meda. Sad je vreme da ga promešam sa fantom da bi se skusnuo. Tako je. A sada treba to sve dobro promućkati. To mi je omiljeni deo. A sad to treba staviti u frižider da se stegre. Dok čekam, mogu igrati igrice na telefonu. Cool. Dobro, a ja ću napraviti žele od voća. Treba staviti sveže voće u veliku flašu. Ali to nije sve. Sviđa mi se Quentinova ideja sa medom. Tako da ću uraditi isto. Samo ću zaliti voće medom, a bit će to stvarno ukusno. Svaka mi čast. Šta radi šef? Šta svi ljudi na svetu vole? Naravno Skittles. Zašto ne bih napravila žele sa ovim ukusnim bombonama? Samo ih treba sipati u flašu. Ali pre toga naravno rasporediti po bojama, jer je tako mnogo lepše. Prvo crvena boja, onda plava. Zatim zelena, žuta, naranđasta i opet crvena. Zatim treba napraviti osnovu. Potrebno je rastopiti šećer u ključaloj vodi. A onda tu tečnost preliti preko Skittles bombona. A da ne bih išla do frižidera, samo ću koristiti tečni azot. Jao, šta je to?
Ova stvar je jako hladna. Šta da radim sa njom? Tačno. Kako se odmah nisam setila toga. Odlično. Emily, možeš izabrati pobednika? Konačno, žele od Fante. To je odlična ideja. Obožavam Fantu. Slatko, baš kao što volim. Sad ću probati babino žele, ali nikako ne mogu da ga ispedim. To je prosto nemoguće. Okej, ne treba mi to. Bolje da probam ovo. Ovo je genijalno. Mislim da je ovo jelo najbolje od svih. Da, 100%. Zaista? Nisam se uzalud toliko trudila. Ovaj put želim veliki Oreo. Da li ga možete napraviti? Naravno. Dakle, prvo mi treba kofer, gdje držim svoje zlatne zalihe čokolade. Da znate kako lepo miriše. Zaista neodoljivo. Ovu čokoladu ću samljeti na male kockice. Gotovo. A zatim to sve treba rastopiti, jer mi treba tečna čokolada. Svaka mi čast. Kako vruće. Ali ja sam profesionalni kuvar. To nije problem za mene. Treba preliti čokoladu u kalup. Kako boli. Što se tako mučite? Sve je mnogo lakše. Ja ću uzeti obično testo i kakao Nesquik. Zatim ću sve dobro izmešati i oblikovati u male kuglice. Ove kuglice stavljam u aparat za vafle i dobro pritiskam. Dobit ću ovakvu sočnu čokoladnu vaflu. Da. Quentine, šta je smiješno? Bako, zar ne znaš da već postoje Oreo kolači? Zašto ih moram praviti? Pogledajte kako lepo izgledaju. Jao, čak i previše. Ne mogu da odolim, a da ih ne probam. Pa dobro, probat ću samo jedan kolač. Obećavam. Da, ovaj fil je najlepši. Još jedan kolač, samo jedan. Divno. Ja u Quentinu kao uvek. A kod mene ispalo ne baš Oreo, ali sigurna sam da će Emily biti oduševljena. Umjesto običnog fila, unutra ću staviti kikiriki puter. Njega vole svi. Lepota. Dakle, moja čokolada je spremna. Unutra ću staviti sloj fila. Ovom istom roza čokoladom ću ukrasiti kolač. Sve će biti kao na pravom Oreo kolaču. Da, ja sam genijalna. Quentine, šta to radiš? Prestani da jedeš. Šta? Ne, pojeo sam sve. Kakva noćna mora. Kako je ovo moguće? Znam šta da radim. Umjesto fila ću koristiti Nutellu. Da, baš je ukusna. I mogu duvati čak i baloni. Cool. Ostalo to sve namazati između keksa. Tako je. Nije loše, Quentine. Prijatno, draga. Tako velik čokoladni kolač. Jedva čekam da ga pojedem. Da, ovo je nevjerovatno. Ali ima veliki minus. Previše je tvrd. Izvini, šef, ali ovo mi se ne sviđa. Da vidimo šta je napravila baka. Vidi se da je to domaće. Ukusno, ali uopšte ne liči na Oreo. Mada, kakve to veze ima? Bitno je da mi se sviđa. Ostalo je još Quentinovo jelo,
Ovo najviše liči na pravi Oreo. Samo je punjenje drugačije. Oho, to je Nutella sa žvakom. Neverovatno. Quentine, čestitam ti na pobedi. To, i Phil sam pojeo i pobedio. Ja sam najjači. Ovaj put mi se jede sendvič. Jeste čuli? O, to ću lako napraviti. Uzet ću najukusnije stvari, džem od jagoda, Nutellu i Milka čokoladni namaz. Jao, ne mogu da otvorim. Quentine, hoćeš li mi pomoći? O, lako. To je to. Izvoli, mogu da probam malo. Prelepo. Kako sad da ti vratim to? I šta? To je moj džem? Kako te nije sramota? Dobro, napravit ću čokoladni sendvič. I to će biti veoma ukusno. Treba sipati čokoladni namaz na hleb i dobro ga razmazati. Zatim staviti drugu krišku preko i na njoj nacrtati nešto slatko. Na primjer, pandu. Da, to će biti preslatko. A šta to radite? Emily je tražila normalan sendvič, a ne sladak. Ja ću početi sa sirom. Prvo ga treba narendati. Zatim ću dodati boju. Što više, to bolje. Na kraju ću dobiti gomilu šarenog sira. Sa njim ću posuti hleb, a nakon čega ću prekriti sendvič sa drugom kriškom. Tako je. Ostalo je to sve ispeći. A brzo će to. A vidi ovog zeca, zar nije presladak? Bako, pogledajte bolje ovo. Ovo je pravo remek delo. To je to. Dosadno, moje jelo je slađe. Što, već ste završili? O ne, šta da radim? Dobro, napravit ću sendvič od onoga što nađem. Ma, nije bitno. Bitno je da imam bar nešto. I zagrejit ću ga sa peglom, da. Tako će biti najbrže. Vi ste se dugo mučili, a ja sam sve završio za trenutak. Jao, Quentine, gori. O ne, Emily, izvini. Wow, jao, ovo neću ni probati. Izgleda odvratno. A bolje da probam sendvič sa sirom od šefa. O, još je šareni. Izgleda sjajno. Ukusno, a veoma mi se sviđa. Ostaje da probam slatke sendviče od bake. Izgledaju najbolje. O, to je neverovatno. Oduševljena sam. Bako, čestitam na pobedi. Svaka čast. O, a znala sam da će ti se svidjeti, draga. Čekajte još malo. Spremite za mene pečeni marshmallow. Mnogo ga volim. To mogu raditi zatvorenih očiju. Marshmallow na vatri, mogu je to? Šta? A zar je to jelo? Pa Linda, nadam se da voliš jagode, jer će moj marshmallow biti od jagode. Prvo meljem jagode u blenderu sa želatinom, šećerom i vodom, dok ne dobijem pire od jagoda. Odlično, sad ga treba prokuvati malo. Dok se sprema, uzet ću 2 jajeta. Treba odvojiti 2 belanca i umutiti. Naravno, uz pomoć miksera. Dodat ću pire i sve to dobro promešati. Najbolja sam u kuvanju, a šta je kod ostalih? Gledaj svoje poslatina, a ja ću pogledati kako se snalazi Kate. Što bih pravila marshmallow kad ga uvek imam kod sebe?
Sipat ću ih na tanjir. I naravno dodat ću Nutellu. Ko ne voli čokoladu? O da. Tog će biti dovoljno. Učite od mene, bako. Jao, Kate, ne valja jesti toliko šećera. To nije hrana. Pa dobro, baka ima svoje trikove. Prvo ću skuvati jaja. Sad ću ih očistiti od ljuske. I učiniti da budu kvadratna kao na Lindinoj slici. Stavit ću ih na štapić i posuću slatkim srcama. Pa, valjda liči. Šta Tina radi tamo? Stavljam buduće marshmallove u kesicu za šlag. Sad ću uz njenu pomoć spojiti 2 polovine banane. I naravno dodat ću krem. Kako je lep. Imam 5 takvih banana i svaka različitog ukusa. Malo čokoladnih konfeta. I šarenih. I još takve. I ove. O ne, to je so. Vreme je steklo, dajte mi da probam. Wow, kakva lepa jela. Kako lepo mirišu ove banane. Želim da probam. Čekajte, zašto su slane? Ne, to uopšte nije ukusno. Šta je sljedeće? O, marshmallow od bake. Fuj, je li to kuvano jaje? Žao mi je, bako, ali to uopšte nije to. O, koliko čokolade. Kate, znaš šta ja volim? Baš ukusno. Šta može biti bolje od marshmallova sa čokoladom? Kate, tvoje jelo je najbolje. To? Ko je najbolji? Ja sam najbolja. Dakle, sad želim ovakvu lizalicu na štapiću. Hoćete uspeti? Naravno. Opet slatkiši. Karamela, ovog puta neću napraviti grešku. Dobro. A boje će mi trebati kasnije. Prvo treba skuvati karamelu. Potreba nam je šećer i voda. Sve to treba skuvati u šerpi. A bitno je ne zaboraviti da mešam. O, dobro mi ide. Ali hrana ne može biti bez vitamina. Tako da ću uzeti jabuku i stavit ću je na štapić. Ovako. Što? Neko je zagrizao. Ok, uzet ću drugu. I ova isto. I ova. Kate, prestani da jedeš moje jabuke. Ova je lepa. Nju ću uzeti. Sad ću je umočiti u karamelu i okrenuti nekoliko puta. O da, kakva lepota. Jabuka u karameli? To je dosadno. Sad ću vam pokazati kako treba. O, moja karamela je taman spremna. Sipat ću je na papir i dodati u barice različite boje. Ovako. Neke šarene mrlje. Ne gledajte. Stavit ću rukavice i napraviti od karamele šareni štapići. Odlično. Skupit ću svih 6 boje zajedno, a onda ću napraviti od njih jednu veliku kobasicu. A od ove kobasice ću napraviti lizalicu baš kao na slici. Oho, baš lepo. A šta ja da radim? Možda imam negde gotovu lizalicu? Ne, to nije to. Ovo je uopšte pastera. Smeće? A, mrtav pacov. Pacov kao pacov. Šta sad? Ništa ne odgovara. O, žvaka, tačno. Sad ću je sažvakati i napraviti lizalicu od nje. Negdje sam imala štapić. Da, evo ga. To je to. Nije loše. Ostaje da nađem omot. Evo ga. Zamotat ću i to je to. O, baka i Tina se svađaju ko je bolji. Stvarno imaju dobra jela.
vreme je isteklo. Jao, kakva lepota. Probat ću prvo lizalicu šefa Tine. O ne, pala je, razbila se. Mogla si je napraviti malo sigurnijom. Da vidimo šta je kod Kate. Čekajte, je li to i žvaka na žvaka? Fuj, na njoj su tvoje sline, odvratno. Wow, a to je jabuka u karameli. Probat ću. Bako, nadmašila si samu sebe. To je neverovatno ukusno. Pobedila si. Ja? Pa naravno, ko će još? Baka je najbolja. Dosta je bilo slatkog. Sad mi se jede meso. Želim veliki odrezak. Odrezak? Kako se sprema? Tako je, dušo. Moraš jesti meso da porasteš. Najbolja sam u spremanju mesa. Već sam počela. Rano se raduješ. Nećeš zaobići baku. Pa ne izgleda tako teško. Pokušat ću ja. Čudno, potpuno je hladan. A ako probam sa dve ruke? Ništa. Kakav je to miris? Moje ruke. Pekla sam ih. Kate, šta ti je sa rukama? Ne brini, baka uvek ima komplet prve pomoći sa sobom. Čekaj. Eto, našla sam zavoj. Moram ti zaviti ruke. Prvo levu, onda desnu. Dobro je. Hvala, bako, ali šta sad da radim s ovakvim rukama? Ne mogu ni meso da uzmem. Prokletstvo. Nisam sigurna da će moja unuka moći da pojede tako veliko pače. Tačno, napravit ću od toga mleveno meso. O da, ispalo je odlično. Ali to nije sve. Uzet ću kalupi i sipat ću u njih mleveno meso. Ovako. Bako, to nije odrezak. Potreban je ceo komad mesa. Stavit ću ga u roštilj i čvrsto ću ga zatvoriti. U međuvremenu ću ukrasiti tanjir na svoj tajni način. Par kapi sosa, a sad tanjir treba zavrteti. Lepota. Tako je, polako. Skoro sam uspela. Ne. Pa zašto je baš kod mene moralo pasti meso? Ok, dok niko ne vidi, podignut ću ga zubima sa poda. Eto, sad ga mogu pržiti. Uspela sam. O, moje pljeskavice su spremne. Joj, kako vruće. Uzet ću ih kleštima. Kako lepo miriše. Ne postoje ništa bolje od bakinih pljeskavica. I naravno sveže povrće sa vitaminima. Odrezak je savršeno pečen. Odmah sam rekla da sam najbolja u spremanju mesa. Peršun za ukras i to je to. Jo, zar mora ići dim odavde? Kate, zapalit ćeš sve ovde. Jao, na šta liči tvoje meso? Neka bolje ostane tamo. Kako lepo miriše. Još više sam ogladnila. Kakvo neobično serviranje. Ugalj? Ne, hvala, Kate. Bolje da probam bakine pljeskavice. Miris iz detinjstva. Probat ću. O da, to je vrlo dobro. A šta je ovo? Oho, odrezak kao iz restorana. Odseći ću komad i umočiti ga u sos. Jao, kako ukusno. Ovo je definitivno najbolje meso na svetu. To, konačno je neko primetio moj talenat. Dakle, jedu mi se vafle, baš kao na slici. Važi, napravit ću ih. Mutilica, lopatica, idemo. Ukusno. Jao, izvinjavam se. Strašno. Dobro, vreme je za kuvanje. Sipam brašno. Onda 2 jaja. Pa i šećer, naravno. Malo mleka i maslaca. A sada to sve mešam. A gledaj, učibene.
Kako da ne? Sad ću sipati testo u činije. Ovako. Zatim dodati malo crvene jestive boje i promešati. Hoćete da se takmičimo u brzini? Hajde! To je to, završio sam. Sada samo sipam testo u peglu, ovako. Moje vafle su skoro spremne. Jao, obožavam Nutellu. Šta? Šef je već spremio vaflu? Moram nešto da smislim. Tačno, Nutella. Sipat ću brašno direktno u nju. I mleko isto. A sada to sve mešam. To je to, sipam testo u peglu za vafle i čekam. Sigurna sam da će joj se svidjeti čokoladne vafle. Šta mislite? Moram ukrasiti svoje vafle. Umočit ću ih u čokoladu. A zatim u šarene konfete. Lepota. Pa zar je to vafla? Pogledaj kako izgledaju prave vafle. Služe se sa javorovim sirupom i šećerom u prahu. Pa i malo jagode za ukras. Eto, i moja vafla je spremna. O, svi su ukrasili svoje jela, znači moram i ja. Ukrasit ću svoje jelo bombonama. O da, izgleda super. Šteta što meni ništa nije ostalo. Gotovo, završili smo. Wow, ne znam odakle da počnem. Probat ću ovo jelo. Kakav miris. Ukusno je. Ben, to je super. Sad, Emina vafla. O da, bombone i čokolada. Neobična kombinacija, sviđa mi se. I naravno, bakine vafle. Jedva čekam da probam. Jao, to je divno. Ne mogu da izaberem. Sve mi se sviđa. Želim sve da pojedem. I bakine vafle, i šarene, i čokoladne. Oduševljena sam. Jel? Betty, jesi li dobro? A, ko je pobedio? Pitam se šta će biti ovaj put. Sad čekajte. Eto, hoću pileći batak. Lako. Čekajte, a gdje da ga uzmem? A, sklonite to. Šta ti je? To je samo piletina. I sad ću je spremiti. Natrljat ću pile uljem. I onda dodati začine. Odlično. Sad ću iseći jabuke. Uf, kako su mirisne. Jednu ću staviti unutra. A druge neka budu okolo. To je to. A vreme je da ideš u rernu. Šta? Baka je skoro završila? Čekajte, imam ideju. Uzet ću ljuti čips i dodat ću ljuti sos. Sad to sve treba promešati. Odlično! To je moje paniranje. Pileći batak, ideš tamo. To je to. Sad ideš na pleh. Ma vi nemate pojma. Gledajte kako treba. Posipamo meso različitim začinama. I dobro trljamo njima batak. A sad ću ispržiti to u svom profesionalnom tiganju. Važno je paziti da ne izgori. Odlično mi ide. Oho, baka je skoro završila.
Piletina je spremna, a malo naranđe i ukras na noge. Divno. Kate, gledaj svoje posla. Pa dobro, moje jelo će svakako biti bolje. Ekstra. Nešto peče. Jao, to je bilo jako ljuto, ali ispekla sam batake. Ostaje samo da ih spakujem u kanticu. Savršeno pečeno. Ja ću služiti meso na fontani. Samo treba dodati sira i to je to. O da, sirna fontana. Betty, bit ćeš oduševljena. Prijatno. Wow, sve je tako različito. Je li to sirna fontana? Dobro, nju ću prvo da probam. Umačem u sos. Izgleda cool. Wow, ukus je neverovatan. Pile ili batake? Prvo batake. Probat ću. Nije loše. Čekajte. O ne, kakvo ljuto paniranje. Sva gorim. Moram hitno pojesti nešto. Dobro je. Bakino pile je baš dobro. Probat ću batak. O, kakav miris. Bako, to je neverovatno. To je definitivno pobjeda. Baš me briga za manire. To je previše ukusno. Da, baka je najbolja. Hvala, unuko. Ovaj put mi se jede pomfrit. To nije ništa za mene. Baka će se snaći. Joj, moje prsti. Čak i ja to umem. Treba iseći krompir. Hej, nož je se zaglavio. Hajde, izlazi. Jao. Ups, to nisam ja, to je baka. Što? Jao, zlato moje, ne smetaj mi. Baka će napraviti najbolje krompirići. Stavit ću ih u lonac. Politi uljem. I dodati začine. I naravno grančicu ruzmarina. Ja ću odneti. Ne, ja ću. Smirite se. Obe ćete mi pomoći. Sad ću vam pokazati šta može moj profesionalni kuvarski uređaj. Par pokreta i krompir se pretvorio u spiralu. Jeste vidjeli? Sad ga treba samo ispržiti. To je to. Sve sam isekla. Sad treba staviti sve u toster. Uključujem i to je to. A bitno je uhvatiti sve. Ups, malo sam promašila. Nema veze, sad ću sve skupiti. Tako je. Baš kao u meku. Jo, a ovaj krompirić je za mene. Moje jelo je spremno. Miriše predobro. Ostalo je preliti sirnim sosom i to je to. Kako banalno. Tako se treba servirati pomfrit. A sos barbeku je mnogo bolji za krompir. Kako si pametan. Najbolji sos je kečap. Hajde, Betty, reci im. Oho, koliko krompira. Probat ću prvo ovo jelo. Izgleda baš kao na mojoj slici. Poliću kečapom. A miris je kao u McDonald'su. O, i ukus također. Super. A sada bakin krompir. O, koliko sosa. A nije loše, ali to nije baš ono što sam htjela. Wow, šta je to? Izgleda dobro. Ali prvo treba umočiti u sos. Wow, to je ludo ukusno. Ben, ti si kulinarski genije. O da,
Ja sam najbolji. Hteo sam da kažem hvala. O ne, imamo lisice na rukama. I kako ćemo da kuvamo? To je nezgodno. Pa šta da se radi? Kažnjeni smo. Tako je. Ko pobedi u kulinarskom izazovu, bit će slobodan. A vaš prvi zadatak je spremiti tortu. A dobro. Ali kako da kuvamo lisicama? O, ideja! Ovdje mora biti nož za tortu. Da, sad ću osloboditi sebe. Ej, šta radiš? To nije fair. Hajde da igramo po pravilima. Prvo ću iseći sredinu kore. Tako je. Unutra ću staviti slatko punjenje. Uspela sam. A evo mog lepog fila. Treba dobro premazati sve slojeve torte da bi bilo sočno i ukusno. Ja baš volim da kuvam i uvek to radim s ljubavlju. Mislim da će policija primetiti to. Aha, tako je. A sad mi treba med. Jo, nemam snage da ga otvorim. Ups, izvinite šefe, nisam htjela da vas ometam. Pomozite mi, molim vas. Trenutak, bako. O, hvala puno. Dakle, sipat ću naše punjenje unutra. Kakav miris. Rado bih pojela jednu kašiku sa čajem. O, joj. Bako, fuj! Ispala ti je vilica? O, pitam se, da li se može preseći lanac sa njom? Šta radiš, Roxy? Baki treba vilica, vrati mi, molim te. Da, tako je bolje. Dakle, gde sam stala? Tačno. Vreme je da ukrasim svoju tortu. Dodat ću što više žele bombona da bi postala slađa. Lepota. Mnogo mi se sviđa. I obavezno ću staviti mentu za miris. O da, ispalo divno. Joj, Roxy, opet ti? Jesam ti rekla da prestaneš već? Jao, izvini, bako, samo sam pogrešila. Htjela sam da otvorim teglu sa žvakom. Odlično, mislim da će takvo punjenje sigurno dopasti svima. O, da, izgleda super. To sam dobro smislila. Ukus je ekstra. A sad ću naduvati balon. Ups. Dakle, tvrdu hubabubu ću također dodati. A tačnije, ukrasit ću tortu sa njom. Da, tako je. Pogledajte, moje torte u obliku hubabube. Zar to nije super? Dakle, ja ću početi od slatkog sirupa. Ovaj lanac je zgodniji nego što sam mislila. Dodat ću što više sirupa unutra. I maskirati to korom. I filom. Da, tako je. Ostalo je sve razmazati. Perfekto. Idemo dalje. Ostalo je samo sve ukrasiti. Pogledajte, odlično mi ide. Moj desert u obliku Skittles je skoro spreman. Ostalo je dodati jestivu etiketu. Da, mislim da je savršeno. Prijatno. Wow, super, tako sam gladna. Rado ću probati sve torte. Počet ću od ovog šefovog deserta. Wow, to je super. Ovo je najlepše što sam ikad jela. Svaka čast. Idemo dalje. Baka je također dala sve od sebe. Sad ću probati. O, da. Hvala puno. Sviđa mi se vaša torta, bako. To je divno. Dakle, ostala je posljednja torta. I izgleda jako dobro.
Wow, jedva čekam da probam. Jao, ne mogu da se zaustavim. To je ekstra. Je li to žvaka Huba Buba? Jeste. Neverovatno, baš je lepa. A mogu čak i balon da naduvam. Ups. Super. Dakle, pobedila je Roxy. To je odlučeno. Da, slobodna sam. Ćao, prijatelji. Jeste već čuli za našu novu igricu? Instaliraj Multidosort u Apple ili Google Store-u i igraj se zajedno sa nama. To je jako zabavno. Dakle, pažnja. A vaš sljedeći zadatak je... Krofna. Jeste čuli? Lako. A kako god kažete, baka će spremiti to. Jo, kad ćete me već pustiti? Krofna, super, obožavam krofne. Dakle, moje roze testo je već spremno. Ostalo ga je sipati u aparat za krofne. Ukus je divan. Zatvaram i čekam. Čekajte, zašto ne radi? Hajde, radi! Joj! Udarila me struja! Jao, pomoć! To je bolelo. Jadna ja! Jadna? Ne, bako! Prestani da me maziš, molim te! Dobro. Dakle, gde je moj veliki tiganj? Čuvam ga specijalno za krofne. Dakle, sipat ću što više ulja. A zatim ubaciti krofne unutra. O da, miris je ekstra. Odlično, krofne su već spremne, a mogu ih staviti na tanjir. Tako je, a vreme je dodati čokoladnu i voćnu glazuru. Kako lepo curi. A preko ću obavezno sipati slatke konfete. A bez njih ne može nikako. A da bih pobedila, napravit ću još jestive lisice. Gledajte. Jel vas to podsjeća na nešto? Super! Požar! Izgleda da su moje krofne izgorele. Ne, sve u redu. Hej, čao! Ove krofne su tako male i zabavne da ih mogu staviti na prse. Jako zabavno. Ups, nešto sam se zanula. Nastavit ću. Gledajte, napravit ću smajlić od krofna. A sad ću dodati slatke konfete. Hajde, otvaraj se. Ups. Jo, to je bilo smešno. Da, tako je bolje. Eto, krofne su spremne. Svaka mi čast. Moje krofne su također skoro spremne. Napravila sam ih od testa različitih boja da bi bilo što lepše. Perfekto, bako, jeste čuli? Dakle, moja glazura je također spremna. Imam nekoliko lepih boja. Sad ću napuniti špriceve i ukrasiti krofne. To će biti jako dobro. Gledajte kako to rade profesionalci. Svaka mi čast. Prijatno. Neverovatno. A vidim da jako želite da izađete iz zatvora. Ali prvo moram probati sve krofne da bih izabrala pobednika. Ove krofne su odlične. Moje poštovanje. Ovo je baš lepa porcija. Bravo, šefe. Vi ste genije. Da, ukus je super. Idemo dalje. Kako zabavne krofne u obliku lisica. Neko odlučio da se šali sa mnom, jeli? Krofna je baš ukusna.
A da li je i lanac jestivi? Wow, to je ekstra. Dakle, pobedila je baka. O, da, a baka je najbolja. To.